Dobrodošli na kanal Vrata zdravlja. Kliknite na prati ukoliko želite da mi pružite podršku. I naravno, ukoliko vam se današnji video dopadne, kliknite na like. Veliki pozdrav! Doktor Nestorović u lečenju karcinoma. Ove biljke pomažu u borbi protiv raka. Profesor dr. Branimir Nestorović ponovo je aktivan sa svojim blogovima, a najnoviji tekst je objavio sa naslovom Marija Treben, ili ti priča o lečenju karcinoma lekovitim biljkama. Marija Treben lansirala je brojne biljne preparate, a najpoznatija je bila po švedskoj gorčici. Pre 20 godina je bila popularna i kod nas u lečenju karcinoma, počinje dr. Nestorović. U daljem tekstu doktor piše takođe o Paulu Gerhardu Segeru. Seger je smatrao da su psihički faktori, kao što su hroničan stres, depresija ili seksualne disfunkcije, direktan uzrok karcinoma. Na osnovu svojih radova, profesor Seger je 1965. godine predložio jedan plan prevencije i lečenja tumora, i to u 10 koraka. Faza 1. Uklanjanje štetnih uticaja. Faza 2. Detoksikacija tela. Faza 3. Normalizacija crevne flore. Faza 4. Aktivacija citohromoksidaze davanjem antioksidanasa. Faza 5. Aktivacija imunog sistema čoveka. Faza 6. Desenzitizacija ili ti smanjivanje preosetljivosti organizma. Faza 7. Citoplazmatska terapija sa aktivacijom antitela. Faza 8. Inhibicija glikolize, to jest razlaganje glukoze bez kiseonika. Faza 9. Izmene u ishrani. I faza 10. Potpora srcu i cirkulatornom sistemu. Mnogo toga je danas već od ovoga naravno potvrđeno. Pogledajte samo normalizaciju flore. I to čak pola veka pre pronalaska probiotika. Za aktivaciju citohomoksidaze Seger je predlagao vitamin A i takođe betacijanin, to jest sastojak soka cvekle. Cvekla je takođe odlična za uklanjanje teških metala iz organizma, jednog upravo od uzroka oštećenja enzima, poručuje Nestorović. On takođe dodaje da Seger podržava ulogu brojnih biljaka u lečenju karcinoma, nabrajajući njihovu sposobnost da prima jone vodonika koji nastaju glikolizom u tumorima. To su antocijanidi, cijanidin, delfinidin, takođe peralgonidin, mirtilin, malvidin i flavoni, kao što su kvercentin, rutin i drugi. Pronalazi takođe da se nalaze u biljkama preporučenim od strane Marije Treben. Apoteka je data od Boga. Tu su takođe i neven, hajdučka trava, kopriva, bokvica, crni slez, trava prilijepača, biljka preslica i još neke. U komentaru na lečenje ovim biljkama, on kaže da kritička biohemijska analiza pokazuje takođe da su naši preci imali sačuvan osećaj razuma, takođe i praktičnosti. Bili oni travari, pastiri ili šumari, da pravilno zaključe lekovita svojstva biljaka. Ovde bih takođe dodao i recept doktora Segela za karcinom želuca, čaj od kore hrasta. Rezultati su često odlični, napisao je dr. Nestorović. I naravno, ukoliko vam se dopao današnji video, ne zaboravite da ga lajkujete i da se klikom na subscribe pretplatite na kanal Vrata zdravlja. A tu je i nova funkcija Pristupi. Pristupite kanalu Vrata zdravlja kako biste otključali sve pogodnosti koje vam pružam. Veliki pozdrav!